I tu recimo imamo sinhronicitet, čuveni ovaj fenomen o kome Carl Gustav Jung piše. On je radio sa fizičarem Paulijem, koji je dobio Nobelovu nagradu, znači nema psihologije bez fizike, to morate raditi zajedno u timu. I šta je sinhronicitet? To su događaji koji se dešavaju istovremeno u prostoru i vremenu, nezavisno od daljine prostorske. Mi smo pretpostavljali u nauci da su to akauzalni događaji koji se poklope, znate, poklope se događaji, recimo sad ja pričam nešto i nešto u Australiji se deši u istom trenutku, to imamo obično u snovima, znate. Davala sam uvek onaj primjer, sanjam da je pao avion negde u Južnoj Americi, probudim se i čujem u vestima da je zaista pao. I onda smo mi uvek govorili, pa nema uzročne veze jer moj san nije delovao uzročno da padne avion, a nije ni pad aviona delovao uzročno moj san. I mi smo pretpostavljali da je to je sinhronicitet, znate, uprosto, nezavisno od daljine. I mi smo pretpostavljali u nauci da je to akauzalni fenomen, znači da nema kauzalnosti, da nema uzročnosti. Ali u suštini moje kolege matematičari mi uvek kažu kad sa s njima diskutujem da nije u reč o akauzalnosti, iako tako izgleda, nego da jednostavno mi ne znamo kakva je, mi jednostavno ne vidimo taj koordinatni sistem gde zapravo postoji uzročnost. I da budem jednostavna, znači čak i taj san moj, onaj pad aviona, imaju neku uzročnost, odnosno lanac uzroka i posljedica, samo ja ne vidim taj koordinatni sistem. I ja tu ne mogu da sagledam taj lanac. Ali oni kažu nemoguće da je akauzalni fenomen, kao što smo mi nekad smatrali u psihologiji, nego je i to kauzalni i to je uzročni, samo kaže ti to ne vidiš, ne vidiš upravo taj svet, taj koordinatni sistem iz koga dolazi kauzalnost. Dobro, znači sinhronicitet je to. To poklapanje, on je dokazan u kvantnoj fizici. Znate, jedan molekul se ponaša istovremeno ovde i ne znam bilo gde na svetu. Nema veze sa daljinom, sa geografskom i tako dalje. Znači, u kvantnoj fizici sinhronicitet dokazan, a pošto mi u nauci pretpostavljamo da sve ono što vredi za nanosvet, za svet malih partikula, vredi i za svet velikih partikula, to je naša duša, pa sve do ovih planeta u kosmosu, tih velikih tela. I sve to u stvari, ceo univerzum je hologram, sve što vredi za mali svet vredi i za veliki, samo što nije dokazano svuda. Znači, to bi bio sinhronicitet kao jedan fenomen. Onda imamo razne druge fenomene. Nemojte da mislite da sam zaboravila, ja samo polako prilazim odgovoru konačnom na vaše pitanje. Pravim uvod da ljudi shvate o čemu pričamo. Znači, podelila sam na te ekstrasenzorne sposobnosti u koje spada sinhronicitet, naročito kod ljudi koji sanjaju takve snove. I razna druga, recimo, razna druga stanja, izmenjene stanja svesti kao neke iluzije koje imamo i tako dalje. Mi imamo iluziju protoka vremena, a pretpostavka je da vreme ne teče, je tako u fizici. Jel? A mi kad gledamo onaj Phi fenomen Maxa Wertheimera, na kom principu rade sve reklame, jel? To u stvari i teorija filma je tako nastala, vi jednostavno vidite pokret koji se naizmenično, dve sjelice se pale, jedna, druga i sad vi vidite tu pokret između njih, a tog pokreta nema, to je iluzija našeg mozga.